sklopu predizborne kampanje kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika Beograda Aleksandar Šapić posjetio je Lazarevac. U obraćanju građanima Šapić je rekao da će uraditi sve što je u njegovoj moći kako bi život ljudi u Lazarevcu bio kvalitetniji i bolji. Ljudi u Lazarevcu su pokazali veliku hrabrost u borbi protiv narkomanije i dilera droge, rekao je Šapić. U planu mu je da u blizini škola, vrtića, igrališta i sportskih terena napravi takozvane bezbedne zone. Zahvalio se članovima udruženja Sveti Sava iz Lazarevca, na čiju inicijativu je pokrenuta akcija suzbijanja narkomanije u našoj opštini, i dodao da se nada da će u ovom projektu imati njihovu podršku, ali i da će ovo udruženje uvek imati njegovu podršku. Ideja mi je sledeća. Da razgovaramo sa policijom pre svega, a onda i sa tužilaštvom. Da pokušamo da definišemo, ja se sad ne razumem i ne bih sada da pričam na pamet, ali je važno da imam ideju i da imam odlučnost i da imam podršku ljudi kao što ste vi ovde, kao što su ljudi iz udruženja Sveti Sava koji su sve to pokrenuli i na kojima želim da se javno zahvalim na tome. I ja očekujem podršku sa njihove strane, oni će imati podršku sa moje strane za ono što radim. Da pokušamo da definišemo jednu vrstu ili novog zakona ili sadašnjeg zakona koji da ga prilagodimo i da na teritoriji čitavog grada Beograda targetiramo bezbedne zone. Mislim da je ovo ovde idealna lokacija. Sad su mi objasnili, znači ovde imamo gimnaziju, imamo tehničku školu, gimnaziju, tehničku školu, osnovnu školu, sportski centar, vrtić. Znači ne postoji bolja lokacija od ove, koju recimo bi tretirali pod tom bezbednom zonom. Šta ona znači? Znači da u ovom ovde prostoru, gde su deca i gde deca uglavnom provode najveći deo vremena kada nisu kod kuće i sa roditeljima, da svaka vrsta krivičnog dela, a naročito dilovanja droge, bi se tretirala višestruko strožije nego da se to desi negde na nekoj drugoj lokaciji ili u nekoj drugoj zoni ili teritoriji grada Lazarevca, to jest opštine Lazarevca. Kada i hrabrost, dobra volja i odluka određene grupe ljudi mogu da postignu daleko više nego institucije države. To je negde poruka i svima nama i moramo da, ja na teritoriji čitavog grada, videli ste u toku ove kampanje, stalno sam govorio da moramo sa građanima zajednički da radimo. I zato želim da tu poruku upravo pošaljemo odavde iz Lazarevca, da negde možda probudimo i drugi građane širom beogradskih opština i širom grada Beograda, da se i sami uključe koliko god mogu, da negde damo podstrek i policiji. Neka ovo bude baš mesto odakle će možda i suštinski se promeni i da se desi jedna značajna kvalitativna promena na temu upravo bezbednosti naše dece na prostorima gde provode najviše vremena. Daću svu svoju energiju i znanje koje posjedujem da učinimo Lazarevac dobrim mestom za život, da ga povežemo što bolje sa Beogradom i poboljšamo komunalnu infrastrukturu, rekao je Šapić u Lazarevcu.